vidi, Patrik, Buca, Sino, Čisa, ja se mi sviđa to vas. Nisam, pa može, pa je to ono, više. Yeah.
na, najbolje, nisam više znam što. Pa dobi, neću mi čistiti. Lijepo da mu se sve zavrla. Na hodinu svakako jedno dovoljno na hladu. Baš lijepo. Evo, ovo uvatio sam za kvrža kada vidite, gdje ćemo što je ovo? Pa evo me, Marko. Joj, žene, pusti se u stiru. Vidi nja šta radi. Aj, bolje je krivo da vi to drugo prava. Najbolje da ga upalite. Treba tebe upalite. Da si da pala košora. Da rekao da će ove godine šuriti. Pa ja da si ti pijan. Sada ti je pijan, ja sve ispriveđivo. E, moje svitu, jel vi vidite? Čim malo žvakni, oba bi se svađali. Pa udri pa ove. A ne mojte, sad su vam i prijatelji. Ne, mamo, mamo, čuti. Pa jesam. A, Boga ti vidi, ti su bile. Pa ti rekao da je drugo hotel, ali mi nije. Oni pa ti lijepo rekao na vašu, da je drugo hotel. Ti rekao da daje 15 litara mlijeka, jedna tri na vuče. Pa nisi ne pitao za koliko dana. Sad ja da radim. E, sad lijepo na vaše, pa koji ja, tražim u kavu kako sam i ja na. I daj oca opalio brat. Ej, i daj oca opalio brat. Ostala mu svađu pa Ajde, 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 aj
mene to, očobalio. Njeka, ti si kod da si jednom nogom po puče. I to je rano red došlo da ti lagano svetom petu ide. Jedno tebe ne! Nego šta sam? Ko iši ti u? Veliki, to će biti moj nasljednik, gdje ću sve ostaviti. Je, da, dola red na mene prvo. Dakle, ti bi sve raprla i poloko. Niko, ja sam njokolju najviše volim u godini više od Izvaja. Ja kad ostavim kad uvijek imati njokolju. Joj, bravo Ljubo, ko zna da se to više smjet radi, ko zna kada će vremena doći. Ali ja znam da ćeš ti držaš uvijek do ti naši običaja. Oko divino. E, oni su svi mani već kope mani. Sad ću oparivati krvavišću švarni. Da to mogu to pobiti? Evo, evo, sad vam još da suku zaspe mi neka gure na nešim stol. Ajde. Zašto, baš mi? Tako, da li to? Ajde, evo, stajte na neću. Ajde, tu mi se. Samo ti njima prije oko pušta, ona se da cijel dan na tom kanapu. Da ne čujte mi smo peću, pa se potine cijel nas, sjedite. Joj, u koju se vi kuću udate, svi će morat dugu na poslaka. Me
Dobra večer, pa i zdravo svima. Koliko vas za trpezom ima? Mi smo čuli da ste hvali, da li nama otac nešto dali? Gazda je oca rano uranio, pod kotluču vatru naložio. Ali iza hvali i šega, pa sve viće ljudi držte ga. Kad su ljudi brace rastavili, ženama su posla napravili. Saša Liza, majstorica prava, od nagornog posla zaboli u glava. Sriva joj se u vajniku probila, Pavlija cijelo se smrdila. I majstor Tunja je uranio, pa je sebi prsten ugrabio. A sada ja, kobasice pravi, jednu sa šmandi, tad pod suklju stavio. Gazda i oca kobasice prši, Liza mu pomaže i drži. Žize, šrofne su kodinje, a siti šećer pokojine. Dajte nama sada malo mesa, jedan krušak, ko gazdarićem trbuša, kolačića do sela Grižića, malo vina, pa nek nam bude pravo svima, i rakije da je veselije. Kobasice dajte da probamo, da se i mi malo zabavljamo. Hvala vama, dobri gospodari, do godine i opet nam dali. Idi po kobasicu. Malo kobasicu. Ajde, džede, šta si stovu? Donesi tu kobasicu. Opak je po džeku. Pa, eno ti vama. Ima uku. Nemoj baš ovu najveću. Ja sam li dao i široke ruke nek ti. Da. Svima nam je pomagala, kad je bilo najteže. Joj, to si nam došla. Ko kruh mazni. A šta će nam Marinje kad uđe? Ajde da popijemo. Ajde, mi nama sirači, sad jedno kolo da svirajte. Sad na kum, voli tu ćeš vidjeti.
ovako. E, niko danas nije mi ponudio. Ha ha ha!